Sitna slova u ugovorima uskoro neće biti razlog za strah od bankara. Skriveni troškovi, provizije, nejasnoće. Problemi su na koje se žale oni koji su posle bankarski tragičnih 90-ih vratili poverenje i novac drže u bankama. Samo tako u izvodima viđate razne, neke pare vam uzimaju, te za obaveštenje, te za izvod, te za upit stanja, svašta vam uzmu. Nisam zadovoljan zato što na početku su bili ekstra ljubazni i ono nije bilo nekih reda, sad isto koji one nekad naše banke, polako, sigurno isto tako. Pa ne objasni se, ali kad si prinuđen da koristiš, onda koristiš, znaš da ti se skine određena svota novca na kraju i to je to. Od novog zakona najviše koristi imaće oni koji planiraju podizanje kredita ili imaju još rata za isplatu. Kamata će morati da bude jasna i kada se jednom zaključi neće smeti da zavisi samo od volje banke, već od jasno definisanih kriterijuma. Svi ugovori koji sadrže odredbe vezane za poslovnu politiku u smislu upućivanja na poslovnu politiku neće biti dozvoljene. Ugovor o kreditu moći će da se raskine 14 dana po zaključenju, a naknada za prevremenu otplatu kredita biće najviše 1%. Bez dinara naknade moći ćemo da podignemo gotovinu, ugasimo račun, jednom godišnje dobijemo obaveštenje o dugu. U slučaju kada dođe do neovlašćenog korišćenja platne kartice, korisnik je dužan da odmah po saznanju, a najkasnije u roku 45 dana od datuma zaduženja, prijavi banci da se radi o neovlašćenoj transakciji. I ukoliko to učini u tim rokovima, on može da snosi gubitke po toj transakciji najviše do iznosa od 15.000 dinara. Novi zakon doprineće boljim odnosima banaka i klijenata, ali iako se većina mera odnosi na banke, konačno reč ipak imamo mi, klijenti. Banke će imati obavezu da detaljnije iskazuju svoje uslove i pravila igre, da kažem. Upravo je suština zaštita korisnika. Sa druge strane, iako će biti to prilično definisano, ipak je na samom korisniku da upravo uoči da li je neka usluga skupa, da li mu je neka usluga odgovarajuća ili ne i da prosto okrene leđa i potraži uslugu u nekoj drugoj banci. Za banke koje ne poštuju zakon predviđene su kazne od pola miliona do milion dinara. Zakon se od 1. februara nalazi u skupštinskoj proceduri, a njegova primjena počeće 6 meseci od stupanja na snagu.